Na početku moram da kažem da je ovaj videoklip trebao da izađe negde početkom maja, ali nije zbog toga što mi na početku nisu poslali kompletan paket i onda im je trebalo skoro mjesec dana da mi pošalju SIM tray. A onda i zbog nekih drugih sitnih stvari. Uglavnom radi se o Duji S40 modelu i najupečatljiviji je po tome što je alternativa Cat smartfonima. Kada prvi put uzmemo kutiju u ruku, možemo da primetimo da se radi o najobičnoj malo ojačanoj kartonskoj kutiji, a ubrzo ćete videti i šta mi to nisu poslali. U suštini nisu poslali nikakve papire koji idu uz telefon, otvarač za SIM tray slot, a naravno i na samom telefonu fali SIM tray slot. Ako to zanemarimo i nastavimo dalje, vidjet ćemo da se u paketu dobija telefon, USB kabel i adapter za struju. Zbog toga što su napravili propust, na početku nisam hteo da objavim klip i čekao sam da pošalju sve što ide uz telefon, ali onda su poslali samo SIM tray slot bez ostalih stvari. Takođe, uopšte nisu bili responsivni, jako retko su odgovarali na poruke, a poslednji odgovor je bio pre mesec dana, tako da uopšte više nisam imao nameru da se cifram sa njima i objavljujem video onakav kakav je. To verovatno znači da mi više neće slati telefone, pošto sam podelio svoje negativno iskustvo sa njima, ali šta je tu je. E sada, kada držimo telefon u ruci, možemo da primetimo da dosta podsjeća na one kat modele telefona koji su otporni na udarce, vodu i ostale stvari. I ovaj telefon je stvarno otporan na vodu, kao što ćete vidjeti u daljem delu klipa. Naravno, nisam hteo da probam da ga lomim, jer jednostavno nemam takav odnos prema uređajima. Ali jako vizualno podsjeća na Cat telefona, imajte u vidu da ovo što liči na metalni okvir uopšte nije metal, već samo plastik. Kod ovakvih telefona bi ipak trebalo da postoji metalno kućište ojačano sa gumom na nekim mestima, a u pitanju je potpuno plastično kućište ojačano sa gumom na nekim mestima. Doduše, pošto telefon košta oko 70 dolara, diskutabilno je da li bi mogao da za ovu cenu ima i takvo kućište. Mada iskreno bilo bi lepo. Ovaj test sa vodom sam radio na kraju da slučajno ne bi uticao na performanse telefona tokom testa. I to ne na kraju testa, nego nekoliko dana kasnije. Uglavnom možete da primetite da kada se stavi u vodu počinje da brljavi i prvi put kada ga izvadite iz vode nastavlja da brljavi. Ali onda u jednom trenutku dođe sebi i radi onako kako radi obično. To je isto jedan od razloga zbog koga nisam izbacio klip ranije, ali pošto mi na ovu temu nisu ništa odgovorili, jednostavno morao sam da izbacim klip, pa šta bude. Oni su zamislili ovaj klip kao predstavljanje njihovog telefona u najboljem svetlu i iskreno imao sam to u planu ako bi telefon stvarno bio dobar, ali sa ovakvim očiglednim falinkama plus njihovim neodgovaranjem i nezainteresovanošću jednostavno nisam hteo da pravim takav klip. Ovde, kao što možete da vidite, telefon kada već dođe sebi, može da se vraća u vodu, da se vadi i da se vraća ponovo i neće brljaviti. Ali ono prvo brljavljanje bilo sumnjivo. Jedino mi je žao što da su mi sve poslali na vreme i da je sve prošlo kako treba, ovaj telefon sam mogao da testiram u moru, što je na početku i bila zamisao. I onda bi test bio i malo zanimljiviji i realniji. Ovako, telefon sam mogao da potopim samo u činiju sa vodom. Ovde možemo videti interfejs telefona i kako se ponaša pri kretanju kroz interfejs i u svakodnevnom radu i iskreno deluje mi čak i malo lošije od Android Go uređaja koji imaju 1 GB RAM-a i neke procesore niže klase. Doduše, ni ovaj procesor nije ništa spektakularno, ali telefon ima bar 2 GB RAM-a. I očekivao sam da će se ponašati malo bolje. Možda jednostavno na ovako slabije telefone ne moraju da stavljaju poslednju verziju Androida. I kada kažem da sam mislio da će se pokazati bolje, nisam konkretno mislio na deo gde se krećemo kroz interfejs, iako je i tu mogao biti malo bolji, nego na ovaj deo gde se otvaraju web stranice. Nekako mi je sve bilo malo nakaradno iskustvo. Uostalom, ostavit ću vas nekih minut da se u to uverite i sami dok ne pređemo na sledeću sekciju.
Što se tiče YouTube-a i video reprodukcije preko njega, moći ćete da vidite da sa tim nema nikakvih problema. Doduše, maksimalna rezolucija klipa koji gledate preko YouTube-a na ovom telefonu je 480p, zato što ekran ovog telefona nije ni 720p. Zapravo, rezolucija ovog ekrana je baš 480 x 960, što rezultuje gustinom piksela od 195 piksela po inču, što za današnje standarde i nije baš za pohvalu. Ono što je zanimljivo je da ćete na sajtovima poput AliExpressa i ostalih kineskih sajtova za prodaju negde čak najeći da ovaj telefon ima i Full HD rezoluciju, mada najčešće 720p. Imajte u vidu da to nije istina. Što se tiče baterije, navodno ima bateriju od 4650 mAh i iskreno izdrži nekih 6 do 7 sati SOTA, ali toliko izdržava i Xiaomi Poco Phone sa manjom baterijom, a mnogo boljim specifikacijama. I naravno mnogo većim i boljim ekranom. U suštini to znači da ova baterija verovatno nema onoliko mAh koliko je navedeno. Rekao bih da ima možda oko 3000. Što se tiče rezultata na benchmarksima, za razliku od Android Go telefona, ovde se može uraditi AnTuTu benchmark. Ali ako pogledamo rezultat iz Geekbench-a, možemo vidjeti da je on tek za nijansu bolji nego recimo Xiaomi Redmi Go telefon. Ono što meni najviše smeta u celoj ovoj priči je kamera ovog telefona. I čak i ako ja smatram da kamere na ovakvim telefonima uopšte nisu bitne, kompanija Doogee reklamira da ovaj telefon može da bude vaš portable foto studio, što sa ovakvim kamerama jednostavno nije moguće. Ok, moći ćete sa njima da prikažete ono što ste planirali, ali kao što možete da vidite, video snimak koči, a slike su tek na nešto malo boljem nivou od recimo Sony Ericsson K800 telefona od pre 10 godina. Nedostaci zadnje kamere se najviše primećuju u uslovima ograničenog osvetljenja gde je šum dosta veliki, a kočenje jako često. Kada se sve to uzme u obzir, prednja kamera dođe još i solidna, iako nije ni blizu prednjim kamerama na nekim drugim telefonima, opet je dosta dobra u odnosu na neke jeftinije telefone, a pogotovo u odnosu na prednju kameru ovog telefona. Sada dolazi onaj deo koji me malo iznenadio s obzirom na to kakvi su rezultati ovog telefona na benchmarksima i kako se ponaša u svakodnevnom korišćenju. Ali onda sam se setio da je rezolucija ekrana ovog telefona 480p, pa mi je nekako i bilo jasno zašto igre rade bez nekih većih problema. U suštini čak rade i dosta dobro. Ako ništa, bar je gaming jedna od stvari kojima sam zadovoljan kada je u pitanju ovaj telefon. Naravno, nemojte samo očekivati da će PUBG raditi bez nekih problema, zato što oni na malo boljim uređajima ne radi bez povremenih seckanja. Ali generalno, performanse ovog telefona u igrama su stvarno zadovoljavajuće. Iako mi kompanija Doogee verovatno više neće slati telefone posle ovoga, mada mi iskreno i proteklih mesec dana nisu ništa odgovorili preko Skype-a, ostavit ću njihov logo u intro koji ide pre svakog klipa jer jednostavno bar su mi jednom poslali telefon. A to je za mene dovoljno jer sam ako ništa bar imao da snimim ovaj videoklip na osnovu toga. Malo mi je žao zbog toga što je ovo trebala da bude dugoročna saradnja, jer ako bi sve prošlo kako treba i ako bi im se svideo klip, planirali su da mi redovno šalju telefone. Ali jednostavno sa ovakvim telefonom klip je mogao da bude u najboljem slučaju ovakav. Kada sam im prvi put javio da nisu poslali kompletno pakovanje, zamolili su me da probam da to nekako zataškam i snimim druge stvari telefona. Ali ja sam jednostavno insistirao da mi pošalju sve što fali i to je možda bio neki okidač za njihovo kasnije neodgovaranje. Ali to samo govori o tome kakva su oni kompanija. Jer zamislite da takve neke stvari nisam pokazao, da je gledalac ovog klipa otišao i kupio telefon preko interneta, tu jednostavno nema nikakvu garanciju, možda ne bi dobio celo pakovanje kao ja ili možda bi imao nekih problema sa telefonom i ne bi mogao da ga vrati i da dobije pare nazad.
Tako da, žao mi je što ovo kažem, jer jako je na ovom kanalu bilo uređaja s kojima nisam bio potpuno zadovoljan, ovo je možda prvi uređaj za koji mogu da kažem da ga ne preporučujem. Iako on ima svojih svetlih momenata i recimo u gamingu nema nekih većih problema, za ove pare, koliko god male bile, imate i bolje telefone.